Suočavanje sa pandemijom koronavirusa, eto, pominjali smo ga i malo pre, promenilo je mnoge stvari širom sveta, pominjali smo i to malo pre. Međutim, jedna od tih je i odluka o porođaju kod kuće. Statistika u evropskim zemljama pokazuje da je od 2020. godine taj broj žena koje su se odlučile da novi život na svet dođe onako kako se to nekada radilo u svom domu, porastao i to mnogo. Kod nas se postepeno povećava broj žena koje se odlučuju za porođaj ovog tipa. E sada, kakva je to odluka? Da li je ona dobra po porodilje? Da li je dobra za novorođenčad? Koje su prednosti? Koji su eventualni rizici? O tome večeras razgovaram sa specijalistom ginekologije i akušerstva, doktorom Nebojšom Zečevićem. A ovde je i moja koleginica koja se odlučila na upravo takav potez. Danijela Pantić-Conić, dobroveče. Dobroveče. Došla, Danijela. Hvala. Dobroveče vama, doktore. Hvala najlepše što ste došli ovde. Pa da čujemo Danijelinu priču za početak. Da, tako 10 godina je prošlo od... Da, devet. I ti si se porodila kod kuće. Da. Meni je to u tom trenutku bila... To bi bilo nešto što sam ja želala. Želala sam prosto jednu drugačiju atmosferu. A od iskustva drugih žena koje su to uradile u bolnici, videla sam da nije to ono što ja želim. Zbog velikog presinga, zbog, ne znam, odnosa i tako dalje. I onda sam poželjala da uradim kod kuće. Onda sam se malo raspitivala, našla sam babicu koja to radi, pitala sam da li je to okej, da li je to bezbedno i sve ostalo. I ona je rekla naravno da jeste, da je porodila u Srbiji više od 200 ili 300 žena, da je to uobičajeno u Danskoj i tim zemljama. Priroda se uradi sama i sve, da? Tako je. Dobro, je li u tvom slučaju sve bilo kako treba? Mislim, je li sve išlo glatko ili sve prošlo bez nekih strahova, rizika, trzavica? Moj porođaj je bio onako baš školski, onaj prvi porođaj, kada se opisuje, ne znam, 8 sati traje, na koliko su trudovi, kad su prve kontrakcije, druge. Ja sam sve to prošla, celu tu školu sam prošla i sa babicom koja je radila u Narodnog fronta, radila disanje. Sve se pripremila potpuno i sve bilo je odlično. Baš je bilo onako kako sam u smislu atmosfere ja poželala, u smislu, naravno, bezbednosti, sigurnosti i svega ostalog, bila je tu babica. I dosta sam se oslonila, ajde da kažemo, na nju, ali i na to da je to priroda sama uredila i da nam je to priroda dala kao sposobnost i mogućnost da mi možemo da rodimo dete kao što može, ne znam, kao što može bilo koja druga majka u prirodi to da uradi. Da. I sad, evo, doktore, rekla bih da smo Danijela i ja dve škole mišljenja kad je porođaj u pitanju, ali zaista da. Da li je Danijelin slučaj koji, hvala dragom Bogu, sve je tako bilo lepo, kako treba, je li to izuzetak, je li to praksa, je li to nešto što biste vi savjetovali kao dobar izbor? Pa, pre bih rekao da je to pre svega izuzetak, odnosno daleko od toga da je to praksa u današnje vreme, znači u 21. veku. Svi znamo naravno kako su se žene porađale, kako postoji čovečanstvo i da je savremeno akušerstvo, da kažem, odnosno porađanje žena u bolničkim uslovima, praksa, znači neki 50-ak do 70 godina faktički kako se je razvila, da kažem, ta hospitalna medicina. Ja prvo Danijelu moram da čestitam naravno i na kuraži i hrabrosti i svemu što je preduzela naravno i što je to tako dobro prošlo. I smatram da takođe i vi ste ovde jedna vrsta eksperta, obzirom da ste rodili troje dece, tako da apsolutno se možete smatrati ekspertom za tu vrstu medicine. Ali, naravno, mislim da se... Kako to je prirodno, nije to medicina, izvinite. Ali porođaj je nešto zavisi. Danijela, kad primaš epidural, onda je medicina. Dobro, mislim da je ovo čemu danas razgovaramo kao da razgovaramo o retkoj bolesti. Razumete, postoje retke bolesti u medicini, tako da se one tretiraju na retke načine. Tako da, prosto rečeno, zašto se žene porađaju hospitalno treba pre svega i zašto je se, da kažemo, krenulo u zadnji 50 ili 70 godina, to je pre svega iz razloga za smanjenje komplikacija. Znači, ja samo ako ne bih nikoga da plašim, naravno, ali kad bih vam naveo takozvani perinatalni mortalitet i morbiditet, odnosno smrtnost ili oboljevanje u toku gubitak i dece ili, da kažem, razne komplikacije koje su se dešavale pre samo 70 godina, znači na porođajima, to velike gubitke dece, kada bi sve žene u Srbiji postupile kao Danijela, mi bismo se vratili na to, odnosno mi bismo
faktički imali ogromnu perinatalnu smrtnost, znači ranu perinatalnu smrtnost, velike povrede žena, pa i dramatično povećenu smrtnost žena na samom porođaju. Evo, još Dostojevski, znači, je u 19. veku rekao da mlada, zdrava, prava žena nikad smrti bliža nije nego u vreme porođaja. Zato što čak imate... I ako je sve u Dostojevski porađao, pa on zna. Nego hoću da vratimo loptu na jedinu od nas koja je to sve prošla. Zato što mislim da je važno. Ti si sasvim sigurno obavila sve kontrole, sasvim sigurno u ceo porođaj nisi ušla nepripremljena, nisi ušla neinformisana. Šta je ono što je tebe najviše zanimalo i kada si otklanjala svoje strahove? Dakle, šta je ono na što si se ti najviše fokusirala? Ja mogu da razumem atmosferu, svakako. Ja sam bila potpuno sigurna da će biti sve u redu i da je to da žena može da se porodi prirodnim putem i da je to sasvim normalno. Ako to može 90 ili 80% žena u Danskoj, vi ste rekli praksa, pa 80%. Kod kuće je 80%, mislim da to nije tačno. Pa proverite. Evo imate i knjigu Vuka Stambolovića, porođaj koji se zove. 80% porođaja u Danskoj. To je kod njih sasvim uobičajeno. Sigurno nije tačno. Taj podatak, 80%, znate koliko je to? To sigurno nije tačno. Baš sam upravo rekla da je to kod njih sasvim uobičajena praksa. To jeste praksa uobičajena, ali da je 80%, to je ogroman. Ja sad razumem da je vaša ideja, odnosno da vi želite da predstavite da je bolnički najsigurniji i najbolji, iz jedne perspektive. Iz druge perspektive, ako Danci to mogu da rade i ako njihove žene se porađaju kod kuće, onda i ti isti Danci koji nisu u 19. veku, nego su isto... U vrlo malom procentu, jednocifrenom procentu. Ne, uopšte ne. Ne, niste u pravu. Onda oni obezbede tim ženama da misle ako će nešto biti ili krenuti po zlu, da za svaki slučaj to bude kako treba. Znači, tu je ili babica, ili dve babice, ili babica i žena koja pomaže babici, sanitet ili tako nešto. Kod njih je drugačija praksa. A meni je u redu da ako neko želi da to uradi kod kuće, da ima pravo izbora, ali mu dajte mogućnost da to bude... Apsolutno se slažem sa pravom izbora s vama. Ja sam sa babicom koja radi porođaje kod kuće ovde u Beogradu. Ja sam čak s njom razgovarao jednom. I na moje pitanje, to je bilo pre 10 godina kad smo se videli i prvi put i upoznali, ja sam na moje pitanje, ok, ali šta ako ti se desi to ili ta komplikacija, da ti ispane pupčanik, da ti se odlubi postojica, da imaš jako krvarenje i tako dalje. Ona mi je rekla, nikad mi se to nije desilo. To je bio jedini odgovor. Razumete? Ali to vam nešto govori. Žena je porodila više od 200 žena. To je veliko iskustvo. Žena zna kako to da radi. Znate koliko ima porođaja u Srbiji godišnje? Godišnje 70.000. Pa neće se sve 70.000 žena porađati kod kuće. U svetu 130 miliona. Tako da, zamislite, kad bi se svi porađali 70.000 žena kod kuće u odnosu na ti 200 koja ona porodila za svojih 20 godina rada, jedna babica. Kad bi se. Znači, to je pogodbeni način i to je ako, potencijal. Imali bi stravično puno komplikacija. Što od strane dece, što od strane... Verujem, ali vi idete u isključivost. Ne, ne idemo... Jeste li... Sad vas je pitala nešto što ja hoću da vas pitam. Jeste li vi apsolutno protiv? Jeste li vi neko ko će reći... Ne, razumem ovo što ste rekli u pravo za izbor, ali kada biste savjetovali svog nekog bliskog, ko želi, ko kaže ja ću kod kuće, u atmosferi mog doma, tu će biti dula, babica, tu će biti moj muž, tu će biti moja porodica, jel biste vi apsolutno rekli nemoj to da radiš? Ne, apsolutno ne bih ništa rekao. Ništa nije apsolutno na svetu. Da vas neko pita za savjet kao lekara, da li da se upustim u takvu avanturu? Pa ja najiskrenije govoreći, naravno, o porođaju kod kuće ne mislim ništa dobro. Naravno, ali to neka ostane među nama. Dobro, i ostaće među nama, da. Iz više razloga, zato što za 25 godina, koliko se bavim i medicinom, ovom vrstom medicini, ukoliko radim i dežuram u porodilištu, video sam svašta zaista, gde smo zaista uspevali, minuti su bili u pitanju kada smo uspevali da spasimo ili dete ili ženu i tako dalje. Slažem se apsolutno sa Danijelom da je kod fiziološkog porođaja apsolutno potpuno svejedno i ko vas porađa i gde se nalazite i tako dalje, ali da biste bili potpuno predostrožni, morate biti blizu mesta gde vam se može pomoći ukoliko dođe do one najgore komplikacije. E sad, hajde da nastavimo na tu temu, Danijela. Da li ti misliš da... Mislim da trenutno u Srbiji nemamo tu logistiku. O tome hoću da nastavimo razgovor. Da li bi država trebalo malo da dopre do tih žena? Dve najveće ginekološke klinike u Beogradu nalaze se u epicentru grada, do koji su jako teško dostupne.
šutne u toku dana po velikom špicu i tako dalje. I ne postoji mogućnost vrlo brzog transporta. U Danskoj je to više promovisano i došlo je do nekog procenta porođaja kod kući iz razloga vrlo dobre logistike i organizacije i prebacivanja tih žena u bolnicu koliko dođe do određenih komplikacija. Slažem se apsolutno da je na porođaju apsolutno dovoljna babica i babica treba da vodi porođaj sve do momenta dok ne dođe do nekog odstupanja od fiziologije porođaja. Ali ne da to bude kod kuće. Koji su to procenti, znate? To što kad krene... 10 do 15% porođaja može se, javljaju se komplikacije na porođaju. Od najmanjih komplikacija do toga da vam krvari epiziotomija, da ne možete pravilno... Ja sam vas shvatila da je to bar 70%, jer vama je fokus samo na tome. 10 do 15%, znači 85% svih porođaja je potpuna fiziologija. Tako da mislim da je, ja sam bio faktički i u Brazilu, i u Japanu, i u Nemačkoj, i u Austriji, koja je nama veoma slična, i vidio sam kako se žene porađaju, i nigde procenat porođaja kod kuće nije tako značajan, razumete, domicilno akušerstvo. Ali ima nešto drugo što je značajno. Evo, pre svega u Hamburgu, kad sam bio, vidio sam porođaje koje se tamo dešavaju u bolnici, u bolničkim uslovima, ali u kućnoj atmosferi. Što je možda idealna simbioza. Imate prvo porođeno doba, to je ona doba koja najduže traje, to je doba otvaranja koja može trajati 7-8 sati i tako dalje, gde su žene faktički u komfortnim apartmanima od 70-80 kvadrata, gde postoji bračni krevet, gde postoji kupatilo, gde je muž, gde je mlađe dete i tako dalje, i gde tek negde na dilataciji od negde 8-9 cm, znači kad je potpuno otvorena, prevodi se takođe zajedno sa babicom, prevodi se u poseban apartman za porođaj, gde može birati da li će se porađati u bazenu, da li će se porađati na lopti, da li će se porađati stojeći, apsolutno može, da li će muž ući sa njom i gledati sam. Samo hoću da vratim malo do Danijele. Ti si, mislim, barem si ti prvi slučaj za koji sam ja čula ili barem prva žena koju ja poznajem da sam čula da se porodila na ovaj način. Je li napredovalo nešto u tom smislu saradnje između budućih majki koje se reše da svoje dete donesu kod kuće i države na način da ne znam, je moguće doći do tih kola hitne pomoći. Do toga ti si tada pričala kako si imala i brojne administrativne probleme. Da, jedino to. Tu nemaš otpusnu listu, nemaš sve ono što prati ovaj najveći deo porođaja. Sve ste odgovorili. Je se nešto promenilo? Sve ste odgovorili. Sve je jasno čim ste rekli da šta su bili problemi. Htela sam da kažem da moja želja je bila da se porodim u bazenu. I ja sam želela, tražila gde to može kod nas da se uradi. Jedini bazen koji postoji je na Zvezdari. Tako je. Ja sam se raspitala, jel može, sve tu može. I do poslednjeg trenutka sam bila sigurna, malo ne do dva meseca pred porođaj, sam bila sigurna da ću to učiniti tamo. Međutim, tamo je samo, tako reći, priprema. Kad treba da se porodite, to je onda klasičan porođaj, što profesor Vuk govori da je to položaj koji uopšte nije dobar za ženu, znači to je položaj na stolu, noge gore, nije prirodan, jednostavno nije prirodan. Sve što ste vi naveli je prirodno. I lopta koju ste spomenuli, sve to što postoji u drugim zemljama je prirodno. To je ono što sam ja htjela. Dakle, da bude prirodno i da bude taj prirodan položaj vodi. Meni je to voda odgovarala da umanji bolove. Međutim, kada sam shvatila da to u Zvezdari ne može, onda sam tražila drugu mogućnost. Gde može? Kod nas u zemlji to ne postoji. Tako je. To je tačno. Zašto to što postoji u drugim zemljama koje ste naveli, zašto to ne može da se sprovede i kod nas? Zašto nama služi taj bazen na Zvezdari? Čemu nam služi? Ne znam čemu služi. Nisam nikad čuo za taj bazen, ali nik i trenutno se nalazim u komisiji lekara koje je GAK Narodni front odredio za projektovanje nove bolnice GAK Narodni front koja se seli na Bežanijsku kosu, odnosno tamo pored KBC-a Bežanijska kosa. Tu će bolnica biti barem 2,5 puta veća i bit će mnogo pristupačnija. I ono što radimo u projektu porodilišta jeste da pravimo prvo porođeno doba, znači da pravimo i mogućnost porođaja u bazenu i tako da je to. Tu mogućnost u sadašnjoj zgradi gde se mi sada nalazimo nije moguće, prosto rečeno. Na taj broj porođaja na prostor koji sad raspolažemo. Takođe, za kliniku u Višegradskoj dosta dobro poznajem, takođe ni tamo to nije moguće na taj obim posla i na sam raspored boksova i ostalo. Slažem se s vama da je porođaj u kome se žena momenat porođaja porađa, taj litotomni položaj na leđima i tako dalje, nije najprirodniji položaj. Procenat epidurala je sada toliko visok, kod nas je preko 80-85%. I vrlo često je epidural relativno predoziran
kažem, relativno predoziran. U Nemačkoj možete vidjeti takozvani walking epidural, da su žene u epiduralu, ali imaju tu dozu koja dovodi samo do oduzimanja senzorijuma, ali i motoriku imate, vi šetate jako ste u epiduralu. Druga stvar, CTG vam stoji, ali CTG je cable free, znači vi ste faktički samo imate kalote koje jedva primećujete, nemate nikakve kablove. On je water resistant, možete ući u vodu sa CTG-om i tako dalje. Ali taj CTG je tamo negde na nekom spratu, ne samo vama, nego svim ženama, njih 10 koji se tu u tim apartmanima poređuju, gleda neki lekar i koji sedi i gleda taj centralni monitoring i prati taj CTG. Razumete? To je ono što je jako bitno i to je ono što tehnologija omogućava da se, prosto rečeno, porođaj svede na najmanju moguću meru. E, pošto mi moramo da idemo na reklame pre naših vesti, razumeće me, Danijela, da ovde nemamo mogućnost da produžavamo, mada bih ja jako volela da produžim ovaj naš razgovor. Deluje mi negde da je idealan scenariju na pola puta. Da, sa mnogo manje medicine u bolnicama i sa mnogo više osjećaja tog jednog prijatelja. Sa mnogo više podrške majkama i mogućnosti izbora. Ako to postoji u nekim drugim zemljama koje su ok, to može i kod nas da se primeni. Sigurno postoji neka bolnica ili neki prostor koji to može da primeni. Mislim, meni su na Zvezdari rekli da može sve. I na stepenicama i ovako i onako i na kraju ne može ništa. Da, hvala vam najljepše što ste bili. Hvala vam. Hvala mnogo. Mi sa ovim završavamo. Sutra je od 17:30 sa vama naš Danilo Mašević. Ja vas pozdravljam. Želim vam sve najbolje. Ostanite svakako uz Novu.